digno duje tu da. Yan. Hello, hello. My friend. Dance with water. Yo, ja sam ispod ovako. Mislim, rekao Mićo da može. Može tako, ali ako ništa zavešte, ako Mićo korupi sam poslije to. Pa ne znam, možda znam, ali varam se znam. Samo otaj još čeka. E, pogledam, kako dobro te prozimiva ljudi. Pa ne znam, nisam ja to ni čekao. Nažalim, moram da si ti se. Dobrate, smorilo me, šta da kažem, prijam. Ne želim da znam. Da je rečno moje stvari. Da to sviraj nešto narodno.